Dobro večer. Ja sam Gorislav Papić, a nastavljamo razgovore sa nosiocima lista za parlamentarne izbore. Gost oka večeras, nosilac liste i grupe građana Mora drugačije, Čedomir Jovanović. Gospodine Jovanoviću, dobro večer, dobrodošli u emisiju Oko, dobrodošli na RTS. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Vrlo zanimljivo odevanje s vaše strane večeras. Je li to posveta nečemu? To je u toku je palestinsko-izraelski sukob Tamarama koji je proslavio Jaser Arafat, čuveni lider Al-Fataha. Jeste, da. To je marama koja je simbol stradanja jednog naroda, palestinskog. A ono je za mene simbol stradanja Jevreja u istom trenutku, jer su i oni žrtve tog sukoba u Izraelu. A ona je za mene simbol jednog licemernog sveta u kojem danas živimo i kojem se suprotstavljam tako što, kao i mnogi drugi javne ličnosti, istina ne u Srbiji, mnogo više u svetu, njome želim da otvorim oči ljudima. Rekao sam na početku kampanje, i to je bilo prvo što sam izgovorio, šelim, šalom, selam. Šelim na Hristovom starogrčkom mir, šalom na hebrijskom mir, selam na arapskom mir. To je ono što nam je svima potrebno. Srbima na Kosovu, Albancima koji žive sa nama, nesrećnim Palestincima, ovom svetu koji se okrenuo na glavu. Hajde, pomenuli ste Srbe i Albance. Zbog toga ova marama. Inače, ima svoju priču. Moj prijatelj je iz Ramale, protren iz kuće u kojoj njegova porodica živi 600 godina. Gdje se sada nalazi? On je trenutno ovde u Beogradu, deo porodice još uvek tamo u tom paklu i ja sam od njega uzeo tu maramu i rekao, ne znam, ne mogu puno da pomognem. Vidim da je polako, da deli sudbinu Ukrajine, taj sukup, sve dalje u vestima. Nekako to postoje opšte mesto, naviknemo se na ubijenje, na razaranje. Znaš, da hiljade dece tamo stradalo. Kakva je ova civilizacija? Ja se sa njom ne mirim i ne želim da je prihvatim. Bez obzira da li je hrišćanska, da li je hebrejska, da li je muslimanska. Mi smo ljudi, isto glavu na ramenima nosimo, ruke imamo, noge. Isto nam srce puca za nekim ko strada i moramo to da imamo snage da to pobedimo. To je za meni način da se osvesti srpski narod konačno. Vi ste već pomenuli Srbe i Albance. Svašta je bilo u ovoj kampanji, mnogo zanimljivih događaja. Sigurno jedan od najzanimljivijih je vaša poseta Aljbinu Kurtiju. Zbog čega ste baš sad išli u Prištinu kod Kurtija? Kakvu poruku time šaljete? Kojoj se ciljnoj grupi obraćate? Ja želim da srpski i albanski narod razgovaramo, da mi razgovaramo direktno. Mislim da se mnogo bolje tako razumemo nego kada nam jedni druge prevode Španci ili Slovaci. Znaš što liči to da Borelj prevodi nama ono što se kaže u Prištini, Prištinu što se kaže ovdje u Beogradu. Znaš što liči jedan sporazum koji je objavljen na Facebook stranici i to tako što je pre toga Kurti rekao da je nešto dogovoreno, Vučić da ništa nije dogovoreno, da bi onda rekli nije važno da li je dogovoreno, potpisano, nepotpisano, to će se primeniti. Ne dopada mi se ideja da se srpsko pitanje na Kosovu rešava kao što se rešavalo u Hrvatskoj i u Bosni. Tada smo mi ovde... Šta ste razgovarali sa Kurtim? To me zanima. Eto, o tome sam razgovarao. A otkud vi opšte znate Kurti? Vi kažete vi ste stari prijatelji. Kad ste se upoznali? Mi smo stari poznanici. Znamo se 30 godina. On je bio studentski lider u Prištini, a ovde u Beogradu... Vi ste stari od njega, vi ste 71. godište, 4 godine ste stari od njega. Gde ste mogli da se upoznate? Jeste, ja sam 4 godine stari od njega. Ja sam imao te 90. godine, prvu, drugu, taj rat. Tu sam propustio te prve godine fakulteta, onda sam studirao ekonomiju, izašao sa ekonomije, prebacio se na FDU, tako da smo se negde našli kao studenti. E, on dolazi u Beograd? Dolazio je u Beograd, kako da ne. Kurti nije neko ko ne voli Beograd, baš naprotiv. Voleo je da dođe, ajde ne priča samo nekim prijateljima, sad imaju veliku ljubav ovde u Srbiji, dugogodišnju. Mnogo toga ružnog i pogrešnog rečeno o njemu, u ostalom kao i o nama kada govori drugi. Samo ono što je bitno, ono koliko ja znam, evo vi i ja smo zadnji put, poslednji put čini mi se pričali u ovom studiju kad je bila godišnjica 20. trenutka kad ste Miloševića poslali u zatvor. Koliko znam, vi ste Kurtija pokušavali da izvadite iz zatvora, a on nije hteo da izađe. Tako bilo? Zato što je on jedan, i tako je bilo. I to govori puno o njemu. Znači da imamo mi, postoje razlike među nama. Ne slažemo se oko nekih pitanja. Kako, čega se slažete? Slažemo se oko toga i to sam rekao vraćajući se Kosova. Mir je svetinja. A on je za mir? On je, jeste.
mir je svetinja, koliko god to izgledalo nevjerojatno. Juče me pozovu sa Twittera. Bio sam na nekom space-u, gostovao, zapalio se Twitter. 5,5 sati sam iz automobila razgovarao sa ljudima. I to je direktan razgovor, kao da sedite negde u nekom klubu sa njima. Bilo je tu svega. Kažu da je baš zbog toga bio jako interesantan i posjećen. Šta vam kažu Twitteraši? I zove me organizator, ti kaže, znaš, sećaš se onog malog što si sa njim obarao ruku oko Kosova, javlja se dečko iz Mitrovice. Kažem, da, Aleksandar, kaže, uhapsiš ga danas u Mitrovici. Jel možeš nešto da uradiš? Onda ja, šta mogu da uradim? Mogu jedino da zovem dole telefonom. Zvali ste Kurtija? Jesam, zvao sam njega, zvao sam Svećiju. Zvao sam koga god mogu. Kaže, daj, pustite ga, to je usijena glava. Pa kaže, vređuje policiju. Pa neko, znam, ono, vređuje policiju. Izdržite. A prethodne noći sam razgovarao... Tako da, onda pustili su ga posle 10-15 minuta. Mislim da bi ga pustili inače. Ja verujem u to, nije bilo, ne bi... Verujete u pravdu ili u pravnu državu dole na Kosovu i Metohiji, ako to uopšte možemo nazvati nekakvom državom dole? Pa da vam kažem, ne možemo to da nazovemo državom. Šta je to dole? Pa ne znaš što, to je s jedne strane izraz težnje albanskog naroda da zaokruži neku svoju nacionalnu ideju da dođe do pedlja prostora koji će smatrati svojom zemljom na isti onaj način na koji smo mi to radili u nekom drugom vremenu. I zapravo to je tragedija ovog našeg trenutka. Nisu Albanci ništa drugačiji od nas, tim što su mi te poslove radili u 19. veku, oni rade sad u 21. Albanski kralj je umro ovde u Beogradu. 27. ili 28. godine nije bio dole u Albaniji jer je Italija dobila Albaniju zbog toga što je izgubila deo Dalmacije u Versaju 1918. godine kada je stvorena Jugoslavia. Mi jako malo znamo jedni i drugima. Razgovarao sam o tome. Razgovarao sam o Banjskoj. On me sluša pa kaže, znaš, ne možemo da tolerišemo to. Ne možemo da tolerišemo... A šta ste mu rekli? Šta je vaša interpretacija toga? Šta se desilo u Banjskoj? Pa ja sam mu rekao da mora da ima dublji stomak. Da sigurno od tih, ne znam koliko ih je bilo, 100-150 ljudi koji su se tamo pojavili, koji pritom imaju jednu gotovo tragičnu predistoriju svega toga. To su skupljeni neki momci Kozdo, dakle, iz Republike Srpske, navijači, obezbeđenje klubova. Deo njih je i sa Kosova, sa idejom da gore budu tu na severu Kosova, u zaleđu Mitrovice, Zvečana, Zubinog potoka, kao neka vrsta garancije Srbima da ima neko ko da ih štiti, pošto se naša policija povukla, tužioci, sudije. Ja sam bio protiv toga tada. Jedino Srpska lista jednom u 6 meseci ode da se potpisu u Prištini, da ne bi ostali bez mandata i redovno primaju Kurtijeve pare. Njima tad Kurti nije problem. Vrlo sam ogorčen na Srpsku listu. Znam da od svakoga, pa i od Vučića, da je Zapad tražio da Beograd dole uvek instalira neko ko će realizovati dogovore koje pravimo jedni sa drugima. Mi smo pokušali 2001. godine. Ne kažemo, razgovarajte sa Srbima na Kosovo, oni tamo žive. Ne, neće. Oni hoće da razgovaraju sa nama, kao što su razgovarali... I tad je Zapad zapravo donosio neke odluke. Pretpostavljam da je ideja da Kurti bude pušten, odnosno da bude aboliran. Sećam se da je to tad bilo Žak Širak, čini mi se, dolazi u Beograd, pa je onda naša vlast naprasno, vi ste kao šef poslaničke grupe DOS-a, otišli u zatvor. Ne naprasno, još nije DOS bio ni... Mislim da nisam bio poslanik još. Znate šta se desilo? Nama je pala zemlja na glavu, mi o njoj nismo ništa znali. Onda su se pojavili, da li je bio OEBS, premijer je prvo došao OEBS. Tad su nam sa onim pričama 900 ljudi zapaljeno, palili su one železničke pragove u bazi policije u Zemun polju. Pa onda isplivali oni šleperi kod kladova sa ljudskim telima. Pa gledaš, ne znaš šta da radiš sa tim. Onda su OEBS pojavio i rekao, imate 3000 Albanaca u zatvorima, osuđeni su mimo svakog reda, bez ikakvog postupka, tražili su da se to proveri. Ja u Koštunici mogu da vam kažem puno toga lošeg. Mi smo potpuno... Ne sumnjam, da. Mi smo dva sveta, ali ne mogu da vam kažem da vam bio čovek koji je rekao puštaj me, to baš me briga. Nije. Formirani su timovi koji su analizirali sve to i zaista dole u jednu trutku, to kada je krenulo sa Kosovom, poveli su koga su stigli i potrpali tu po zatvorima ljude koji ni za šta realno nisu bili krivi. Osuđeni, bez sudskog postupka, prazni sudski spisi i onda je jedini način da se to reši bio da se proglasi opšta abolicija za njih. To ne znači abolicija za braću Mazreku.
što Vučić sada često koristi u kampanji kada šamara nas doslovce. Oni su bili pravosnažno osuđeni i oni su u potpuno drugom postupku prebačeni u dogovoru sa UNMIK-om na služenje zatvorske kazni u kosovske zatvore. Jer mi ovde da ih mi ovde ne držimo, jer opet tu postoji neki problemi. Niko nije mogao da im dođe u posetu. To je neki koncept ljudskih prava koji je meni lično važan. I ja verujem, ako se sa nekim dogovoriš, da će taj neko poštovati taj dogovor. I mi smo ih poslali dole i oni su nastavili da služe svoje zatvorske kazne u kosovskim zatvorima pod jurisdikcijom UNMIK. Ajde malo pozgovaramo. A Kurti nije priznavao Jugoslaviju. Nije hteo da napusti zatvor. I posle dve godine kad je doneta odluka da se i on oslobađa, jer je bio politički zatvorenik, nije Kurti nikom nikakvo zlo naneo. On ima svoje političke stavove, svoje političke uverenja. Bar nije tad kad je bio student. Pa nije, to tad nije sigurno, bio je klinac. Ali nije hteo, posle dve godine on zovu iz zatvora i kažu daj vidi s ovim studentom šta da radimo, možda pomogneš, poznaješ ga još od ranije. Ja odim kažem staj čoveče, ne kaže neću da idem, ja ne priznajem Jugoslaviju pa ne mogu da prihvatim ni odluku njenog predsednika. I jedini na kraju to se završilo tako što smo ga izneli i on je otišao kući. I on je isto jedan tvrd čovek sa svojim uverenjima, ali je pošten. On je pošten u smislu, on nije neki mufljus, nije prevarant, nije otišao u rat iz nekog kriminala. Njemu vodili su istrage protiv njega. Je li maoista kao Adem Demać? U uverenjima, ne u tom smislu, ali u uverenjima, ono, posvećenosti ideji, da, on jeste čovjek. Ja sam s njim vodio jedan jako ozbiljan razgovor 2018. godine kada su od mene tražili da idem dole da razgovaram posle izbora, pošto je bilo takav raspored poslanika da su svi morali da budu u koaliciji. I Haradinaj, i Tači, i Ljimaj, i Isa Mustafa, i Kurti, i Srpska lista. Inače nema većine. A on neće kao najveća poslanička grupa. I ja sam otišao s njim pričao, kaže, s kriminalcima neću. I nemoj to od mene da tražiš, ne dolazi u obzir, ja stvarno neće. Ja kažem, čoveče, preuzmi odgovornost, pa ne može tako da se poriš. Ako mi razgovaramo, moraš i ti da razgovaraš. Kaže, ne interesuje me, ni po koju cenu neću. Na kraju su Amerikanci pocepali stranku, uzeli smena Hmetija, gradonačelnika Prištine, 2/3 poslanika i on se posle 6 meseci vratio još jači. Pa je došao Grenel... Dobro, zato je on sa Nemcima sad dobro. Ali možda smo pojeli celo vreme na priču oko Kosova, oko Kurti, ali dobro, to jeste, čini mi se, najzanimljivije bilo ova kampanja. Za mene je to put do mira. Put me je Gorislav, ova vaša televizija, rekao sam kada sam bio pogledao televiziju Vojvodina, divna zgrada, bilo mi drago, pa kad dođem ovde pa vidim ove lepe, da se stetim svega onog strašnog što je ova kuća prošla, što su novinari prošli, nama je mir potreban, nijedan normalan dan života nismo imali od 99. godine, stalno neka frka, ali nam nisu bombe padale na glavu i zemlja ne može da se prepozna. I ja želim da generacija naše dece, oni više nisu klinci koji uče da hodaju. Ja kad gledam Banjsku, Srbije zanemila, ja vidim Mihajla u rovovima s kojim sam ja jedva izvukao živu glavu 90-ih. Neki drugi nisu. Vidim ga u nekom zbegu, negde u svetu. Kao apartheida, kao mog drugara iz Ramale, koji nema pasoš, nema ličnu kartu, nema ništa. Neću to da dozvolim. Obaveza moje generacije, nas iz Kolarčeve, sa studentskog prostora 96. godine, je da stvorimo svet u kome će naša deca živeti svoje snove. Ja ih nisam živeo, mi ih nismo živeli. Samo smo mogli da sanjamo. I ništa više osim toga. I zato sam otišao na Kosovo. A šta sad možete? Šta vam je cilj sad? Šta je cilj? Zašto? Otkud Čeda Jovanović na ovim izborima? Nema više liberalno-demokratske partije? Vratit ću stranku posle izbora. Ušao sam kroz prozor. Zbog Banjske sam ušao kad sam to video. Tad sam kad sam rekao u jednoj emisiji, pa su svi onako to je postalo, onako otvorili oči. Kažem, ej, postali smo narod pizde. Onako, lažemo sebe do kraja, dok ne nestanemo. Dajte, teško je da stanemo na noge. Koliko god da je teško, dajte da stanemo na noge, da vidimo šta možemo da uradimo. Da se dogovorimo. To Kosovo ne može niko da nam uzme. To nama ne može niko da uzme. Tamo su manastiri u koje treba da odlazimo. Tamo žive Srbi u kojima treba da se staramo, da im pomognemo, da tamo ostanu da žive. Kad su sve ovo preživjeli, znači da im je do toga stalo. Tamo živi još jedan divan narod s kojim moramo da nađemo neki zajednički jezik. A to ključ, je li mir između Srba i Albanaca ključ stabilnosti na Zapadnom Balkanu? Tačno, ključ je, a francusko-nemački papir, sledeći će biti gori, da se razumemo. Neće biti bolji. Ako mi stvari ne uzmemo u svoje ruke, bit će još gori. To je hronologija od 1991. od Badenterove komisije. Sjetite se toga. Badenterova komisija, pa onda onaj Kutiljerov plan. S druge strane, nije Dejtonski sporazum bio najgori, bar po Srbe. Bilo je mnogo loših pre, ali je bilo možda i nekih boljih. Pa naravno, ali sjetite se 1992.
92. nema rata, nema Srebrenice, nema 1500 dece ubijene u Sarajevu, nema tog neverovatnog sukoba Srba i muslimana, Srba i Bošnjaka, koji je užasan, koji je nepotreban. Pred našim očima je nestala ta divna Bosna koju nismo, bila nam je pred očima, nismo je videli. U 200 metara Sarajevske čaršije, i sinagoga, i katedrala, i saborna crkva, i džamija. To je Evropa u koju ja verujem. A ne ona Evropa za koju su Holanđani glasali pre nedelju dana. Te Evrope se gadim. Ne Evropa... Gerta Veldersa, nego... Pa ne i onog Šulca što ulazi glavom u tank. Što sada hapsi protestante po Berlinu. Pa i verovatno i ne Kristijana Šmita u Bosni i Hercegovini. Ona samo smo kraju emisije... Nemački intelektualci kažu, izvinite, tako se ne pere savest od holokausta. Nego stani, recimo, bori se za mir. Zato ova marama. Srbima je mir potreban, Albancima je mir potreban. A pre i posle svega, Gorislave, nama mir, da budemo u miru sami sa sobom i jedni sa drugima. Na što nam liči kampanja? Hvala vam, gospodine Ivanoviću. Ništa, mora drugačije, to vam kaže. Hvala vam, bilo mi je zadovoljstvo da porazgovaram. Želim i ljude molim da misle na sebe i da glasaju u skladu sa svojim potrebama, za svoju decu, za klince, sve za njih radi. Hvala, hvala. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Đorđe Slavković. U nastavku razgovaramo sa predsjednikom Ruske stranke Slobodanom Nikolićem. Gospodine Nikoliću, dobroveče. Dobroveče. Neki kažu da ste vi politički najbolji primjer one izreke odande sam, odakle mi je žena. Vaša supruga je Ruskinja, a vi se izjašnjavate kao Rus. Da li je to bio razlog što ste osnovali Rusku stranku pre 10 godina? Ne, to nije bio razlog. Znači, razlog je bio između ostalog što je moja porodica proruski bila orijentisana, moja majka je bila nastavnik ruskog jezika, otac takođe simpatizer Rusije i moj nadimak Hruščov. Ja sam odgajan u jednom selu ispod Cera i Tekerišu, poznata je Cerska bitka. Zatim sam od 1984. kad je bio Sovjetski savez, turistički obilazio Rusiju i do danas bar imam 70 poseta, uglavnom što turističkih, što zvaničnih, što kao predstavnik administracije grada Šapca. Pre političke karijere bili ste predsednik organizacije Seoski Prag, koja je spajala srpske neoženjene mladiće sa neudatim Ruskinjama i Ukrajinkama. Recite nam kako je to izgledalo? Pa jeste, to je bilo 98. 90. 2000. sve do raspada Sovjetskog saveza. Naša organizacija Seoski Prag, a i sada je to aktuelno, je uvidjela da u srpskim selima imamo veći broj neženjenih momaka od devojaka i mi smo pokušali da saradnjom sa gradovima, mesnim zajednicama dođe do tih kontakata i to je tada i na neki način i uspevalo u principu i zasnovalo je po našim procenama oko 300 tih brakova. Mi smo radili kao nevladina organizacija. U međuvremenu okolnosti su se izmenile. Rusija je napredovala, sve manje Ruskinja je zainteresovano da živi u seoskoj sredini, jer postavlja se pitanje zašto srpske devojke ne žele da žive u sredinama. Tako da ta akcija u nekim segmentima i zatihnula, mada se organizacija i dalje bavi time. A pre svega, prevelika prepreka štada zbog sankcija je skup taj avionski prevoz i organizacija tih susreta između potencijalnih supružnika. Tako da organizacija i dalje radi, samo što ja zbog svojih obaveza sam manje angažovan u toj organizaciji. Ali računate na podršku onih kojima ste provodadžisali? Pa računamo, da. I sada mi se javljaju, znači tamo iz okoline Guče, jedno selo Viča i imate selo Gornja, kod Gornjeg Milanovca, Gojna Gora, gde imate 150 momaka i dvije devojke. To više nije njihov lični problem, to je nacionalni problem. Mislim da i vlast i buduća vlada treba da se više zanimaju za taj problem. A da ovaj problem deljenje kuća za 10.000 dinara, obično ljudi idu iz grada koji su plaćali neki bračni parovi da ne rešavaju pitanje neženjenih momaka.
mada imamo i određen problem i njihovi neaktivnosti, moramo menjati shvatanja da dobar deo momaka traži ženu kao sluškinju, jer mu je tata, mama su ostareli i on sad nema ko da mu radi. Znači, imamo sela gde nema kupatilo u kući, tako da su to standardi koji su zastupljeni u drugim zemljama. Tako da Rumunija nema taj problem. Ali po nama mislim da je nama Moldavija slična, to je poljoprivredna zemlja i niskog životnog standarda i tamo Pridnjestrovlje, da bi više odgovaralo za neku potencijalnu saradnju, uspostavljanje gradova, druženje mesnih zajednica, razmena kulturno-umetničkih društva kao što smo radili i da dođe do simpatije i mi najviše želi da dođe do sklapanja tih brakova. Vi ste ruska manjinska stranka, ali na izbornoj listi imate većinom srpska imena. Da li je to na neki način zloupotreba te manjinske stranke? Pa sva ta imena su upisana u poseban birački spisak. Znači, oni se izjašnjavaju kao Rusi. Oni imaju neku vezu sa Rusijom. Naprimjer, meni je žena supruga, nekom je bila baba, neko je stvarno... dosta njih, Nataša, na primjer, udala se, promenila prezime. Znači, oni imaju naše državljanstvo i upisani su u poseban birački spisak. Mi smo, da vam kažem, 16, jedina stranka nacionalne manjine gde je preglasavanjem 16-15 nama dozvoljeno da učestvujemo. Nigde se nije postavljalo kod koalicije drugih manjina ko je u tim strankama. Nas i vladajuća stranka, a i opozicija smatraju kao neku smetnju. Bože, da mi možemo da privučemo neko prorusko biračko telo. Mi smo tri puta svoje pravo ostvarivali na sudu i četvrti put je Republička izborna komisija rešila da kaže, znate šta, oni uspevaju na sudu da dokažu da su to što jesu. Za proteklo vreme mi smo organizovali čitav niz kulturnih događaja. 12 slikarskih kolonija organizovano Srbija očima ruskih slikara. Folklorni ansambli, kulturni ansambli. Ja sam član Ruskog nacionalnog saveta. Mi smo učestvovali na izborima za Ruski nacionalni savet. Učestvovali smo tri puta na republičkim izborima i nekoliko puta na gradskim izborima. Mi imamo sad trenutno 15 odbornika u svim većim gradovima. U Nišu, u Novom Sadu, Subotici, Šapcu, na Vračaru. U koaliciji sa SNS-om? Ne, ne. Samostalno smo nastupali. Znači, mi smo stranka koja okuplja potomke Rusa, nove Ruse koji su zasnovali biznis, ali smo i okupljamo rusofile. Zašto je to zabranjeno? Znači, zašto u Srpskoj naprednoj stranci, znači, treba budu samo Srbi, zove se Srpska napredna stranka, a imamo svih nacionalnosti. Isto tako, nisu svi Rusi u našoj stranci. Konstantin Samofolov je bio potpredsjednik kod Tadića, sad je prešao u stranku Đilasa, etnički Rus, došli njegovi 1920. On se zalaže za ulazak u NATO. Mislim, tako da slobodan je izbor u političkom delovanju svakog pojedinca. Prema posljednjem popisu, takvih koji se izjašnjavaju kao Rusi je bilo negde oko 10.000. Čak i kad bi svi glasali za vašu stranku, teško da biste prešli cenzus. Ko su još vaši glasači? Pa već sam naglasio. Naši glasači su oni koji imaju Rusija na srcu i oni koji vide da kroz rusku stranku mogu da ostvare i boljitak za Srbiju. A gde uglavnom srećete te ljude? Gde oni žive? Šta su njihovi problemi? Pa mi srećemo, znači mi smo organizovani kao opštinski odbori, kao i druge stranke. Nama se javljaju ljudi što preko sajta ili telefonom i znači mi imamo organizovanu mrežu od 20 aktivnih odbora. Između ostalog, ove godine nastupamo i na beogradskim i na pokrajinskim izborima. Tako da smo, znači, za 10 godina smo uspeli da napravimo nekakvu infrastrukturu. Tako da, i pored medijske blokade, evo ja gostujem u ovoj emisiji i gostovao sam pre 4 godine na onom terminu koji je ostavljen pre 2 godine za redovno predstavljanje stranaka. Znači, interes za manjinske stranke u medijima nije tako veliki.
Recite mi... Ali, hteo sam još da kažem, mi smo jedina stranka manjine koja radi u interesu većine. Jer mi iznad svega volimo Srbiju, ali ćemo Srbiji najviše doprinjeti u saradnji sa Rusijom. Da. A recite mi šta je sa Rusima koji su došli nakon rata sa Ukrajinom u Srbiju? Jeste razgovarali sa njima, jeste li ih upoznali? Pa neke da, ali znate šta, ovde se procenjuje da 25 do 30 hiljada živi Rus, ali nemaju naše državljanstvo. I samim tim nemaju izborno pravo, niti mogu da budu birani ni predlagani. Znači mi, stranka se zalaže da građani Rusije koji ovde zasnuju neki biznis, kupe nekretninu, da olakšano ili sklope brak, ako Ruskinja sklopi ili sa Srbinom, po ubrzanom principu dobije naše državljanstvo. Zato što smatramo da mi možemo imati koristi od tih odnosa. Zatim, mi se zalažemo da građani Rusije mogu da borave u Srbiji i duže od mesec dana. Sad mogu mesec dana bez vize, a građani Evropske unije 3 meseca. Zbog čega postavljamo? Jer Srbija treba da bude otvorena prema Rusiji i u našem programu je pristupanje Evroazijskoj uniji, organizacija ODKB-a, a sad se pojavljuje i nova organizacija BRICS. I mi smatramo da je to taj prostor od 20 miliona kilometara kvadratnih koji obuhvata Evroazijsku uniju, gde živi blizu 200 miliona ljudi, izvanredan za naše privrednike i smatramo da je u perspektivi moguća ta saradnja podići na viši nivo. A kakve su naše perspektive na istoku? Evo, Jermenija, na primjer, nije zadovoljna učešćem u ODKB-u. Pa Jermenija nije zadovoljna zato što je taj njihov premijer izabran sa strane Zapada. I vi znate da su tamo bile konstantne demonstracije. Jermenija je okružena neprijateljskim državama. U principu sa muslimanskim državama, ali je članica ODKB-a. U slučaju neke intervencije od strane tih zemalja, verovatno bi države koje sačinjavaju ODKB, pre svega na čelu sa Rusijom, stale u zaštitu Jermenije. Sad Jermenija da li je zadovoljna, da li nije, to je drugo pitanje i pitanje ekonomije i svega i uplita Zapada, da li se stvaraju ružičaste revolucije, da se iscenira vlast i u Gruziji je Zapad pokušao da instalira svoju vlast. U programu vaše stranke ističete da porodice sa troje ili više dece treba stimulisati po Putinovom modelu. Kakav je to Putinov model? Pa to je model da se suma novca, značajna suma deli, ali da se ne podiže odjednom, nego sukcesivno sve do punoletstva. Znači, tako nešto bi bilo poželjno i u Srbiji. Mi imamo, da li imamo jedno dete po bračnom paru, a za prostu reprodukciju je potrebno 2,2 deteta, znači u Srbiji. Mi smo to izučavali i pokojni profesor Mladenović je sarađivao sa nama. Znači, mi smatramo da treba oporezovati, kao što je bio bećarski porez kod Obrenovića. One osobe, momke i devojke, koje žive u urbanim sredinama i nisu zasnovali bračnu zajednicu, a stvaraju karijeru i sa visokim primanjima. To nije ništa novo. Takve poreze imaju Francuska i Švajcarska i od tog dela finansirati porodice sa više dece kojima je potrebna materijalna pomoć, a i neke programe da se pomogne momcima koji su neoženjeni i koji ne žele da im se zapusti ognjište i da kuće ostanu zakatančene. I u našem programu je, znači, mi smo protiv beogradizacije, a za decentralizaciju. Jer ako se sve slije u Beograd, Novi Sad, Niš, mislimo da je to propast za Srbiju. Kako je stanje u vašem rodnom Šapcu? Pa, slično kao i u drugim. Znači, ali mi imamo 51 selo. U principu, sve više staračkih domaćinstava, ali ima i mladih porodica. Šabac je poznat, okolina Šapca, Podcrnje, kao odgajivači jagoda.
i malina. Šabac je relativno dobar industrijski grad. Dosta dobrih firmi radi i u principu je možda peti, šesti grad po ekonomskoj snazi. Recite mi, vašu političku karijeru ste počeli u Narodnoj seljačkoj stranci. Jeste. Ona je umeđu vremenu prešla nekako, prišla i SNS-u. Gde vi vidite sebe nakon ovih izbora? U opoziciji ili u nekoj koaliciji sa vlašću? Pa znate šta, mi da smo hteli, mi smo mogli biti deo saveza vlasti u ovoj širokoj koaliciji koja ima 10 i više stranaka. Mi smo stvarno nezavisni i mi ćemo u Skupštini Srbije zastupati svoj program. Mi ne vidimo sada da li ćemo sarađivati uopšte ni sa vlašću, ni sa opozicijom. Nama je pre svega najinteresantnije da sprovedemo svoj program. To je da Rusiji se nikada ne zavedu sankcije, čvršća saradnja sa Rusijom, ne ulazak u Evropsku uniju koja nas neće, zatim u sklopu toga imamo i par predloga donošenja nekih zakona. Zakon o poreklu imovine, ali pravi zakon. Moj prijatelj iz Švedske kaže, čovjek kupi stan tamo, on mu sutra dolazi poreska i pita otkuda ti novac. Kod nas je 90% stanova prodaje za gotovinu. Hvala vam na razgovoru. Dragi gledalci, hvala na pažnji. Prijatno večer.